Ton ide. Poradile smo na zvuku, isključile smo klimu! Morate zaista da poradite na zvuku, stvarno budite ozbiljne. Malo razmažem ovako. Hashtag beauty blogger. Evo, poradili smo. Gorimo. I zato će ovaj uvod da traje jako kratko. Dobrodošli na kanal. Trudnoća je... baš lijep dar i uživam i tako mi je lijepo. Ćao, dobrodošli na naš kanal. Kristina je imala super ideju da napravimo jedan tako malo zabavnog karaktera video. Možda samo nama zabavan. Možda da. Ali uradit ćemo i još jedan video o motivaciji. Nego danas nešto mozak nismo ne radi, a više nećemo snimati kod mene jedno vreme, preselimo se kod Mare se klima ne čuje toliko, tako da će to biti porađivanje na zvuku. Mara dakle, štedi na struji, ne uključuje klima. Nije nego tvoj, nemaš fan coil, imamo one ljudi što duvaju, znate, one na gore što imate u firmama, čuju se poprilično, se zato nismo čuli u posljednje. I tebi je uzrčica tako da ovaj. Tako da ovaj, da, u stvari nije. Ovaj video je kasno za Kristinu, zato što mora da, poenta videa je da se odgovori na 20 pitanja u 60 sekundi, znači ne u 66 minuta, nego u 60 sekundi, pa da vidimo kako ćemo se snaći. Imamo jedna za drugu pitanja koje ćemo postavljati i da vidimo da li ćemo moći da odgovorimo na 20 pitanja u 60 sekundi. 3, 4, sad. Šta nikad nisi probala, a htela bi? One šiše, mono. Bez čega ne možeš da živiš? Bez dece. Čemu ne možeš da odoliš? Slatkišima. Čega se najviše plašiš? Miševa. Omiljena poslovna saradnja? Pa, RTS, nazvim. Omiljena turistička destinacija? Koja sam bila ili koju nisam bila? Koja si bila? Grčka! Koje uzrečice najčešće koristiš? Tako da. Šta najviše voliš da radiš? Da pijem kafu sama u samoći. Gde najviše voliš da budeš? Kod kuće. Šta je najčudnije što si morala da radiš? U kom smislu? Čime bi se bavila da nisi glumica? Bila bi molekularni biolog. Koje dete najviše voliš? Svo troje ih volim. Na kom mjestu u tvom životu je Milan? Četvrto. Omiljena hrana? Špageti. Osoba koja te nervira? Ti često. To je minut! Nisi uspela si! 15, nema veze. Krećemo. Sad, šta je nešto bez čega ne možeš da živiš? Pare. Kad si najsrećnija ili gde? Kod kuće. Koje fraze najčešće koristiš? Brate, to koristim. Šta najviše voliš da piješ? Kafu. Stvarno? Tursku. Spora si, Maro. Koji je koncert posljednji i na kom si bila? David Geta se seća, znači svi su bili bez veze. Mačka ili pas? Oboje. Najbolje mjesto koje si posjetila? Madrid. Najgore mjesto koje si posjetila? Miami. Najbolja stvar oko toga gdje živiš? Šta najviše voliš? Htela da kažem komšije, ali me nerviraju. Najbolja stvar tamo gdje radiš? Najbolja stvar, pa, svi, sve. Šta bi bio naslov tvoje autobiografije? Weird, awkward. Gotovo! 13 pitanja, 13 pitanja, jeste, daj mi ovih 7 gratis. Dobro, ajde još 2 gratis. Šta najviše mrziš da radiš? Da čistim. Stvarno? Pa ti prevodiš, bez čega ne možeš? Aha, nisam, bez čega ne možeš? Bez stare, rekla sam. Gluma je divna zato što... Šta je najbliže pravoj magiji, nešto što si vidjela da je magično? Kad se dešavaju lepe stvari dobrim ljudima. Da. To je bilo sve, nadam se da ste se zabavili za ovo kratko vreme. Jer mi je. Ako vam se sviđaju ovakvi tipovi videa da ja ne elaboriram jedno 35 minuta pa moraju da me seku u montaži, kliknite like. Ako vam se ne sviđa, naravno, odmah kliknite pre nego što pogledate dislike. I pratite naš kanal. Tako i vidimo se sljedeće nedelje. Imat ćemo jedan, nadam se, dobar motivacioni video. Pa nemoj unapred da pričaš, ne znamo kako će biti. Mora biti dobar. A ne mučimo se, pa poslije kaže, ovaj video nije
ništa. E, ajde, doviđenja. Ćao. Ćao. Znači imaš samo 60 sekundi, ne sati 60. Pa ja to sam ti ja rekla malo. Stvarno? Nisam te čula. Dobro, ajde. A imala sam još jedno. Hoćeš da ti odgovorim do 20? Jedno gratis, ajde. Ajde, jedno gratis, pošto baš hoćeš da postaviš, ajde. 3, 4, sad. Osjećam se seksi u... Pa kratko i sukni, šta? Jel voliš da montiraš? Obožavam. Na koga si poslednji put vikala? Ali kad me komentariš, onda tek volim da... Najbolji frajer ikad. A, pa, koga poznajem ili koga ne poznajem? Dobro. Mislila si da će da kaže moj muž? Nisam. Da nije nas bilo, pa nas je bilo, pa nas nije bilo i evo nas tu. Evo može. Dobro. Poslednji put. Do trudnoće, do porođaja. Pa nas nije bilo, pa nas neće biti, pa nas nije bilo, pa nas, pa nas neće biti, pa nas nije bilo, pa nas neće biti, pa nas nije bilo, pa nas neće biti. To bar sam nešto se kao što voliš bo komšija. Komšija! Hoćeš da odjaviš? Babo! Ajde, mom life. I napišite se... grozni se kao što nam pišete ponekad. Zvinite, morala sam. Jače je od mene.